Dobro večer, dobrodošli mi tamo i vi ovde, na našu sedmu tribinu na temu Svamo Nerija. Prošli put smo pričali, ne znam da ste bili, slušali o tome kako kad nam se aktiviraju oni naši deči roditeljski modovi o kojima smo pričali u prvih 5-6 tribina, prosto imamo neke emocije koje nam nisu prijatne, imamo neke misli koje nisu prijatne, mislimo o sebi negativnom, drugima svejedno, i onda nas to preplavi, moramo nekako se branimo. Prošli put smo pričali o tome kako izgleda kad se branimo iz te neke fight varijante, iz borbe, pa smo pomenjali kako se nadmećemo, uzdižemo sebe, bivamo agresivni, kontrolišući, perfekcionisti i razne te stvari. I sad je došao red da pričam malo o tome kako to izgleda kad bežimo. Kako to izgleda kad izbegavamo da budemo u kontaktu sa emocijama koje nam nisu prijatne, kako izgleda kad izbegavamo da budemo u kontaktu sa nekim našim šemama o kojima smo pričali na prvoj tribini, jel, opet sa tim nekim slikama o sebi. Tako da to nam je tema večeras i sad ne znam kako da shvatim to što ste tu i što ste u tolikom broju, nekako se mislim, možda vam je tema, s druge strane, vratno da vam je tema da ne biste bili ovde nego biste pobegli, tako da me baš zanima da čujem vaš, vaš osvrt na to što ste tu i slobodno, naravno, kao i do sada, pitajte sve što imate. Ja večeras imam vrlo dragu gošću, ovaj prvi put da je ona na ovim tribinama, to je moja koleginica Sonja Stamevski, ona je psihološka i psihoterapeutkinja, sistemsko-porodična terapeutkinja i šemoterapeut u superviziji. Sonja, dobrodošla, znam da si htela da pobegneš i da se treći slagalje. Dobrodošla, ja sam bila od tih što hoće da pobegnu, pa onda je možda i vam ovo nekako deo da se borite s tim da ste hteli, ali možda bolje da čujete, pa smo onda svi na kraju ovde nekako možda. Dobro, ja ću kao i uvek da napravim neki mali uvod, onda ću tebi da dam reč da nam malo pričaš kako to izgleda u praksi, kako prepoznaješ ljudi sa ovim problemom. Znači, rekli smo ključnu reč večera, vjerojatno ćemo milion puta pomenuti, jeste izbjegavanje. Rekla sam i šta najčešće izbjegavamo. Mi možemo, eto, to što smo se našli da izbjegavamo i neke situacije koje nam nisu prijatne ili koje mogu nešto da izazovu. Tako da ne bi bilo čudno da neko ko stvarno ima problem sa ovim stvarno ne budi večeras tu i da kaže ok, ja to neću ni da gledam ni da slušam, bilo zato što mi se ne tiče, nije moja priča i previše mi je to teško. Ali to nije jedini način, to neko izbjegavanje u užem smislu da izbjegavamo i na drugi način, u stvari tu ću sad tebi da dam reč. Šta je ono što vidiš, kako sve izbjegavamo ove neprijatnosti? Meni uopšte izbjegavanje nekako jako zanimljivo uopšte i baš zbog tog dijapazona i jako širok ponašanja kojima mi svi pribjegavamo, naravno svako na različite načine i u kojim sve situacijama ispoljavamo te stilove, od nekih očiglednih stvari koje nekako uglavnom i povezujemo s izbjegavanjem, kao što su zavisnosti ili nešto što je očigledno, do nekih toliko finih stvari da je to nešto što ćemo mi čak najčešće i sa klijentima u praksi pomešati u stvari sa zdravim ponašanjem. I nekako je ogroman taj dijapazon i širina tih ponašanja. Ok, ajmo da krenemo malo da ih oslikavamo pa da pomognemo i sebi i drugima da se prepoznaju ako ima prostor. Pomenula si zavisnost, to je nešto što možda ne asociramo sa tim i kad kažemo zavisnost ne mislimo naravno samo na narkomaniju, alkoholizam i to, mislim i na sve ove naše, što bi rekli mi stručno, nehemijske zavisnosti. Ja vam se desilo nekad, na primer, da izgubite pojam o vremenu igrajući igrice ili sedeći na TikToku, Instagramu, Facebooku, gledajući serije kad treba nešto da uradite drugo, ali ima tu ti se da nema što se zaustavite. Ok, svi smo bili tu. Svi smo bili tu. Ok, nekad nas stvarno nešto privuče, ali ako binžujemo neke serije, možda su nam stvarno zanimljive, pa prosto ne možemo se zaustaviti. Ali mislim da svi jesmo iskusili ovaj deo gdje zapravo bežeš u neki sadržaj samo da se isključim, samo da ne budem tu, samo da ne mislim. Ali tako da definitivno to jeste dobra priča. Pa često smo toga i svesni, nekako kad imamo slobodno vreme i hoćemo da uživamo, pa gledamo seriju koju gledamo, smo tako rešili, to je okej, ali ako tačno vidimo da trpi ono što bismo trebali i nekako nikako da se desi, onda smo malo u problemu izbjegavanja. Što znači da negde u stvari govoriš i odlaganje, kao jedna priča? Pa, prokrastinacija nekako je čest pojam i popularan pojam u ovo vreme, ali
definitivno odslikava da nekako nam je teško da uđemo u nešto, da čim uđemo da se pripremamo sa nečim, nekako odmah se osjeti ta tenzija u vezi te teme. Evo ja mogu da mi svoj primer, jer nekako imam taj problem, na primjer, to sa to socijalnim izlaganjem ili očime, i sad, onako, dođe do toga da sad ok, treba da idem na tribinu, i onda jednom nekako iskrsim sve stvari koje biste nekako se pojave, da su baš neodložne da se radi i nikako ne ulazite u tu pripremu. I onda svaki put kad nekako priđete tome, tačno osjetite kako raste tenzija. I to mi je nekako jako zanimljivo, bilo je Marko objašnjavao taj isti problem prošle puta, ne znam ko je bio na tribini, iz potpuno svog nekog mehanizma, i on je objašnjavao kako mu je problem da se pojavi, ali kako radi potpuno drugu stvar. On sve druge obaveze odlaže i onda to, ulazi u mehanizam nadkompenzacije i onda samo čita, gleda, čita 100 puta i ono što zna da zna, i nekako to je ta razlika mehanizma, jer ako imamo isti problem, u stvari ćemo mu pristupiti na potpuno različiti način, će naš mehanizam delovati. Meni je to kod izbjegavanja zanimljivo i to, i to je deo tog našeg isključivanja. Šta najčešće pomislimo kad nešto izbjegamo, na primjer učenje ili pripremu, sutra ću, jel? Sa idejom sutra će da mi bude lakše, sutra će nekako magično da bude drugačije, jel? Što govori da negdje jesmo odsečeni u stvari od toga šta nam je teško, jel? Kad bi se stvarno seli uključili se to, možda bismo svestili okej. Ono, možda mi je ovo stvarno dosadno, naporno, teško podnosim dosadu i napor, jel, pa to izbjegavamo. Možda kad sednem da učim to, pomislim, ovo je mnogo teško, ovo nikad neću razumeti, jel, mnogo sam glup i tako dalje, pa onda se toga sklonimo. Nekada možda ono, pomislimo na ishod, jel, šta ako padnem, šta ako to ne pređe dobro. I to jasno nisu stvari koje će sutra da nestanu, a mi nekako u tom momentu imamo taj doživlje, jel, da sutra će to da sutra će biti drugčije i nekako preskočit ćemo. Ali mislim da to je jako važno što si rekla. Mi stalno imamo taj doživljaj da imamo neku situaciju, imamo to ponašanje koje nam je sad coping stil. I to je ono što je vidljivo. A u stvari nekako taj mehanizam je jako složen. Jer mi nekako u stvari imamo situaciju i stvari, mi ne ulazimo odmah u coping stil, nego u stvari uglavnom prvo reagujemo to. Iz dečijih delova, na njih se nadovezuju roditeljski delovi i tek onda se pojavlja coping stil. I u stvari, ta dinamika je jako važna da se uhvati, a mi je često nismo svesni, uopšte to, što kažeš, šta se događa. Ljudi koji su sa nama apsolutno nisu svesni, vide samo taj deo ponašanja. I nekako to i u praksi je jako važno, da nekako stvarno ostavimo vreme da razumemo šta se dešava, da osetimo šta se dešava, a da ne donosimo prebrzo zaključke. Aha, to je zbog toga, to tako izgleda, ajmo odmah nešto da radimo. Jer je jako važno da se vratimo unazad, da razumemo što, suštinu, šta se u stvari dešava, to neće proći. I nekako ovo čega smo se još dotakli, što isto neki način je taj optimizam. Optimizam je pozitivna stvar, to što se jaka nekad ne razlikujemo, mislim, mi često i hranimo nadu kod ljudi i hoćemo da bude, ali nekad je, to vam se isto može dešavalo, nekako optimizam, jasno beg. Kad odmah zaključim, sve će to da bude ok, ima nekako će se rešiti, ima bit će dobro. Kao i oni ljudi koji su stalno nasmejani i pozitivni. Prosto nije prirodno stalno budemo nasmejani i pozitivni. Jel? Život nije uvek lep i rekli smo ono na nekom početku, jel, kad smo pričali o ranjenom detetu, kako sve emocije moramo da imamo i kako su sve one dobri loše. Tako da, ako je nekome uvek sve pozitivno, ako uvek nekako dobro, sve će da bude super, to isto često jeste znak isključivanja, to jeste kod onih ljudi koji ne mogu lako da se nose sa tim neprijatnim ili negativnim stvarima. Amerikanci to čak i zovu Pollyanna sindrom, ne znam da ste to neka čuli, ali koji je me pričao tako nekome koji je hiper bio pozitivan i optimističan. A to je tanane razlike, to je to što smo pričali, jako lako će mi reći, pa dobro, super je da je neko optimista. Jeste, ali postoje ljudi, ok, ali uradim što treba, sad ja mogu kažem, ok, meni će na ovoj tribini, pa dobro, proći će, bit će to u redu, šta ja to ovako radim, pa znam, pa edukovala sam se, pa bolje. Ali nekako, ok, sigurno će biti bolje ako se pripremite, ako imate koncept i sve to uradite. Znači, to je to pitanje, ok, dobro da mislim pozitivno, ali ipak treba da uradim ovo što je do mene. Ako se to preskoči, nekako, to je sad ta nijansa. E, onda sam ušla u izbjegavanje, to kao mamić u redu, ne moram nekako. Problem što sa takvim ponašanjem nekako tu pošaljemo poruku i drugim ljudima i onda oni ne znaju da nas nešto muči. Svi smo bili svedoci toga, jel, kad neki komičar premine od suicida, jel, kako mi kažemo,
kako je to moguće, mislim, sve vreme se smeja, jel, baš je bio pozitiv, baš je bio veseo, mislim, nemoguće, jel, vrlo često možda ste to vidjeli, ono, dele ljudi te slike, jel, ovako izgleda isto depresija, vrlo često to ne ukačem baš zato što je neko strašno pozitiv. Puno primera kako on izbegava da se suoči sa tim emocijama koje očigledno postoje. Šta ste videli? Šta je vama zapalo za oko? Histerično pozitivno. Mm-hmm. Da, nekako neubedljivo. Pa sve je super, sve je fajn, on se raduje, nudi da oni zajedno putuju, za slučaj da niste razumeli, evo, ističe kako mu je mnogo drago. Šta još? Napio se, znači nekontrolisano pio ovo što smo rekli, ali on je popio celo, ono, Margaritu nije njima ni dao. Šta još? Ste videli kako se... Šta ste rekli? Kako nešto krenuo? Ste primetili kako iznosi onu vrelu fahitu? To je isto malo iskarikirano, ali zapravo imajte kako veze sa ovim što čemu pričamo. Zato što je jedan od ključnih načina da isključimo neke neprijatne emocije jeste da isključimo telesne senzacije. Znači da ne osetimo ništa, jel, ispod vrata u tom smislu, jel, to je nešto. I ovde stvarno može da se desi da su ljudi toliko isključeni da ne osete bol. Ja sam imala klijente koji su padali u nesve zato što zaborave da jedu ili zaborave da popiju vodu. Znači ne sad zato što su, ne znam, autodestruktivni, nego prosto ne osjećaju glad, ne osjećaju žeđ, nemaju tu informaciju, jel, nekako ideja da budem u kontaktu sa svojim telom može da bude vrlo uznemiravajuća. To je razlog zašto ljudi nekada izbjegavaju i prijatne aktivnosti, jer to može da bude, može da bude preplavljujuće za njih. Tako da i to su nekako lepo prikazane. Jeste, pogotovo što taj telesni kanal nekako bude nešto što nas često jako direktno dovede do emocije i onda vrlo često imamo taj, u stvari, slučaj da klijenti ili neki deo tela ne osjećaju ili tako uopšte nemaju onako svest trenutno njemu, iako naravno nema nikakvu fizički problem ili nešto, nego susret sa tim senzacijama mnogo lakše u stvari povezuje nas sa emocijom koja je potpuno neprihvatljiva. Zapravo taj najdublji vid izbjegavanja i jeste ta isključenost, jel? To često klijenti kažu, jel, kao da me neko išteku iz struje, jel, kao da ništa nema. I vrlo je često kod traumatskih iskustava, znači kad smo doživjeli nešto strašno, jel, mi imamo i taj prirodni biološki mehanizam da se zaledimo i on prođe posle nekog vremena, jel, ako ne ostaje, ali ako ste doživljavali često traumu ili ona bila prevelika, može da se desi da zaista ostanete zaleđeni u tom stanju i da tu upravo to je, ništa ne osjećam, nemam emocije, nemam telesne senzacije, nemam sećanja, to je isto vrlo često znak izbjegavanja. Često ljudi kažu, ne znam, ne sećam se ničega do početka srednje škole, do, ne znam, jel, početka osnovne škole. Mi naravno već negde u ranom detinjstvu počinjemo da imamo neka sećanja, jel, nešto onako malo, jel, ali ako baš ništa nema, to je bukvalno kao isključenje, ali naravno da je to jako teško i to jeste razlog zašto ljudi dolaze, mislim, nikad bar meni niko nije došao na terapiju i rekao, ja hoću da osjećam neprijatne emocije. Ali su ljudi došli i govorili, ja ne mogu više ovako da se držim, potpuno sam prazna, osjećam se isključena, ne mogu ništa da osjetim. Ja gledam svoje dete, znam da ga volim, ali prosto to ne osjećam. Ja da želim da imam neki blizak odnos sa svojom momkom, devojkom, ali ne mogu. Treba nešto da se vidimo ili to ja nađem razloge da to ne uradim, ali tako sedim. Ili često dođu u terapiju zato što ih neko pošalje, često su to naravno partneri ili partnerke koji kažu ono, to, neuključeni su, ne možemo ništa sa njima, jel, ne možemo da radimo stvari zajedno, ne možemo se pouzdamo u njih, jel, zato što obećaju, pa onda kad dođe taj moment, jel, to ih preplavi, pa se isključe nekad i zaboravljanje isto često znak toga. Jel, nekako kao da bukvalno se cijel naš organizam ujedini u tome da odstrani ono sve što može da bude uznemiravajuće. Sad problem sa tim je što mi ne možemo selektivno da ostaviti, znači ne možeš da ostaviš negativne emocije, mislim negativne, neprijatne, a da ostaviš one prijatne. Znači kad je switch isključen, nema struje, nema to do dotoka. I zato jako često u pesmama, ono, ako slušate nekakvu muziku, često se pominje taj termin, ono nam, jel, kao utrnuo, jel. Razne, mi ga na razne načine prevodimo.
Tako da, okay, to nismo toliko videli kod Rose, jel? Ali vidite i njih, i oni su svi malo izbjegavajući, jel? Ona njoj kaže, u stvari on kaže, ona te ne voli, ona kaže, ma nema veze, on mene žene onako ne voli, jel? I to je nekako to, jel, izbjegavanje. Imamo neprijatnu situaciju i sad dajmo svi, opet, kao, pravimo se sve u redu. To je to, onda zapravo u stvari niko nije bilo ima. Ili ono kada ona kaže, moj otac je bio alkoholičar, pored pogledaju pod, jel, ta neprijatnost, i tako da se to prirodno dešava, i to je izbjegavanje, jel, ono, kao, ne mogu da gledam, jel, ne mogu da budem u kontaktu sa tim, jel. Neću to da slušam i te stvari, tako da, dobro. Jel, kod izbjegavanja postoji taj, to je jedno, baš da kažeš, prepoznavanje toga da negde mi fali. Grindić doći s tom idejom da te emotivne praznine i toga da ja nekako imam taj osjećaj da sam hladna, da ne investiram u druge, da ne mogu da održim blizak odnos, a ne znam zašto. Čak i sa tim ja sam bez osjećaja, mene ništa ne dotiče, ni za šta me nije briga, ništa mi nije dovoljno važno. Mm-hmm. I nekako to mi je nepodnošljivo. Mm-hmm. Sve onda više nema smisla. Mm-hmm. I mnogo je važno sad kad se to dotakle i osjećam i prepomenuli smo odnose, da zapravo mi često to izbjegavanje najviše vidimo u odnosima. Jel, kad je Bobi, pominjali smo ga, mislim, na nekim od ovih tribina, koji se bavio baš tom našom afektivnom vezanošću, odnosno emocijama koje imamo, onda on rekao, jel, kad nemamo tu neku sigurnu vezu sa roditeljima, naučimo da baš ne možemo da se pouzdamo u to da će drugi ljudi biti tu za nas, da će reagovati na nas i to. Mi imamo neke strategije kojima se branimo, pa sada ne ponavljamo tu priču, ali jedna od tih strategija je ono što on zove izbjegavajući stil vezivanja. I taj stil podrazumeva upravo to, nekako da ja vidim odnose kao nešto što je opasno, vidim druge ljude u nekom smislu kao loše, jel, on to i kaže, negativna slika o drugima, jel, u smislu ostavit će me, prevarit će me, zanemarit će me, iskulirat će me, odbacit će me, znači sve ono što, i onda samim tim, što bi ti satražio odnose, što bi se ti investirao. I vrlo često bude ona varijanta, sam sebi budeš dovoljan. Najbolje nikad sam, ili ulazim u neke površne odnose, ono, ili paralelne, jel, imamo 2, 3, 4 partnera, za svaki slučaj, jel, ako sad je sa jednim ne uspe, tu je drugi. I to nekako dominira, upravo ta nemogućnost da budemo bliski. Kod tih ljudi jako često i kad dođe do bliskosti, jel, odmah pobegne. Tako ako ste imali takva iskustva i te odnose, jel, to često jesu one vruće, hladne varijante, jel, nekako, zato što ta bliskost. Ako mi nisi dovoljno blizak, ne možeš da povrediš. Da. To su ljudi koji će često da imaju, na primer, da kažu, ne vole da ih grle, ne vole da ih dodiruju, mogu da izbjegavaju seks kao nešto što isto može da uznemiri, ali da izbaci iz te ravnoteže. Mogu da imaju malo i negativan stav prema bliskosti, ali kako nekako i to pomenete kao, molim te, često takvi klijenti ne prekažu, ja, vi psiholozi, samo pričate o bliskosti, ono, pustite me tih priča, ja, mislim, to je tako, mislim, kako taj neki odnos. I naravno, mislim, prilično teško, još je teže kad sa druge strane, što se isto često dešava, jel, budu partneri koji se lepe, jel, koji imaju anksioznost oko toga, jel, u smislu da će neko da ih ostavi, ali onda imaju drugu strategiju, jel, koja je više to, proći da me ostaviš, ja sad neću te pustim i kontroli se, ću izvoći i onda, mislim... I onda tamo izvode stavno, da. To ja te vučem, ti bežiš, ja te vučem, ti bežiš i stavno smo u dinamici koju stvari održava ono kao što smo navikli. Da, da. Dobro, imate neko pitanje ili komentar? Dok smo na ovim vrućim temama. Svi su se nešto zamislili. Ja imam. Izvoli. Da smo da pitamo čega nastaju tako ta stanje. Mislim, je iz detinjstva, jel su to roditelji, oni to neko neki obrazac ili ne znam kako to, kako nastaje, kako, jedno, toga kako nastaje, da. Pa da, mislim, roditelji i staratelji, mislim, naravno, u najvećem broju slučajeva su to roditelji, oni su naša prvi kontakt sa svetom i to smo ono pričali na početku ovih tribina, ali nije zgore da se podsjetimo, jel, mi dolazimo na ovaj svet sa nekim potrebama, koje komuniciramo roditeljima, kroz plač, kroz smeh, kroz sve, znate kako se bebe ponašaju, i roditelji isto imaju, kaže Bobi, ugrađeni mehanizam da to prepoznaju i da na to odgovore, da nas umire, jel, da nas nahrane, da nas uteše, da nas ušuškaju, sve ono što treba, naravno, posle to postaje mnogo kompleksnije kako rastemo. I sad to, jel, ako roditelj ume to da prepozna i da odgovori,
i tu je, ne sad idealno, nema idealne reakcije, ali jel, onako, generalno mi rastemo sa utiskom da su naši roditelji tu i da su naše potrebe važne i da je neko tu za nas, mi ćemo razvijemo taj sigurno vezanost, to je to, jel, znači nekako sve ti dobiješ sigurno mesto, ja mogu da eksperimentišem, ja mogu da izlazim, da upoznajem stvari, mogu da upoznajem ljude, jel, ako budem povređen, ok, ima ko da me uteši, nekako to ide tako, jel, ako iz bilo kog razloga oni ne reaguju kako treba ili ako imaš neke dublje probleme, mi onda na neki način moramo se zaštititi. I ovo su zapravo o čemu mi pričamo i danas i prošli put i sledeći put su te strategije kojima se mi štitimo. Jedna od tih izbjegavanja. Jel, kako da preživiš ti u svetu tako mali sa idejom da ti možeš da plačeš i da to niko neće da čuje. Ne znam da li znate da u sirotištima, na primjer, plača nema. Zato što izgubi tu funkciju. Ti ćeš onda to najčešće da zaključiš to da niko nije tu i da se osloniš sam na sebe koliko možeš. To je, pričamo sad o ovom izbjegavanju, nije jedina strategija. No. A ako smo naučeni ili isključeno taj osigurač, kako onda da negde prihvatimo, shvatimo i dođemo do toga da treba da ga uključimo i on, šta s njim? To je odlično pitanje, nekako mi uvijek se vraćamo na to, pogotovo kad pričamo o ovim ponašanjima. Mislim, ne znam da su ova naša zaštitna ponašanja zamenjati. To odmah da se dogovorimo zašto. Zašto su nam pomogla preživimo? Znači, ne ponašamo se mi džaba tako. Mislim, kad kažem preživimo, ne mislim sad u najekstremnijem vidu. Prosto ona su pomogla u nekim teškim situacijama, znači neki spremanje ispita, nema veze, jel? Plaknulo mi kad sam odložila, ono, to je nagrada samo po sebi, ja nekako i ja sad to sam negde naučila, ne pričamo sad ono, o ozbiljnim traumama gde smo možda stvarno preživjeli samo zahvaljujući tome što smo ištekali iz tuje, sve što smo mogli da osetimo i to. Tako da je puno dobiti i veliki strah da to pustimo, ali zato jeste važno to da malo sednemo i da razmislimo šta gubimo, čime ja plaćamo. I ovo sve o čemu pričamo je to, jel? Ako sam ja isključen, to nema sreće, nema povezanosti, nema nekog autentičnog zadovoljstva. Možda ne obavljam stvari koje su mi važne, ne zadovoljavam svoje potrebe, možda sam izgubio neke drage ljude zbog toga, možda sam izgubio neke poslove zbog toga, možda ne znam, nisam otputovao neku fenomenalnu destinaciju. Znači, vrlo vredi da sednemo i da stvarno napravimo spisak toga da bi našli motivaciju, jer će ovaj izbjegavajući deo ovog da kaže, vidi, možemo i bez toga. Na realno. Ništa nama ne fali. Tako skupac, šta će nam to? Šta će nam to? Ništa nama ne fali. Ono, apsolutno. Ovaj zdravi deo će možda da kaže, ba dobro, nije baš tako, čekaj. On će kaže, ne. Jer i naravno on ima tu snagu, ali nam treba ta motivacija to da se podsjetimo. I to naravno bude vrlo postavljeno. Korak po korak, ne možemo mi ovdje, to je greška koju često pravimo, jel? Mi kao, ok, od sutra sve menjam, jel? Od sutra ću da ne znam se i družim i ono, položim ispit i sve, onda opet sebe preplovimo i opet samo odimo. Tako da, ti sitni koraci, ok, šta mogu jedno malo nešto, kako da se uključim, kako da nešto ono, pustim sebe da osetim, obično mi krenemo nekih to prijatnijih iskustava, jel? Neko ono, sigurno mesto, neko uživanje, nešto tog tipa, jel? Ali moram i da razumem ono što Sonja negde rekla, šta nas koči, jel, od čega si mi zapravo štitim. Ono što je strašno važna stvar koju mi često klijentima pominjamo je da nama taj mehanizam treba, znači mi njega nikad ne sklanjamo skroz. Mislim, zamislite o svijetu u kojem nešto se isključite, koji morate preslušati svakakve gluposti, jel, i da nemate taj svič. Ali da je point da ga svedemo pod kontrolu. Problem sve s tim, oni su automatski. To je ono, da nam treba. Aktiviramo ga da nam ne tako. Znači da ga shvatimo kao zaista svoju vojsku, sva ova tri stila, da kažemo ok. Znači ja, ono, svesno, na primjer, evo, moj primjer, ja svesno ne pratim političke vesti, zato što me preplovi i svašta mi izazove, a nekako nemam utisak da nešto sad mogu tu da uredim posebno i ja to, svesno onako biram, jel da budem u onom pravom značenju idiot, da ništa to ne znaš. Kao što ću nekad svesno da izaberem da, na primjer, uđem u neku vrstu agresivnosti ako mislim da je to najbolji put da nešto dobiješ. Ali to je drugačije od onoga kad se ja isključim na nešto što me preplavi, jer to je automatski. No. Ili kad ono, nekom hoću da skinem glavu zato što ja, mi je isto nešto ovdje. Tako da je jedan cilj to da vežbamo da uvodimo kontrolu i druga stvar je da počnemo da verujemo svom zdravom odraslom glasu.
Znači, mi smo ovo morali koristimo kao deca i pomoglo nam preživo, nismo ništa drugo imali. Mi kao odrasli imamo. Mislim, ako ništa drugo, naš nervni sistem je razvijaniji i naša inteligencija je razvijanija. Imamo nešto što se zove formalne operacije, koje podrazumeva i to da mogu da razmišljam, analiziram, pravim hipoteze. Mi imamo ipak mnogo više resursa nego deca. Ti kad si mali zagledan si u toj situaciji u kojoj si, ne možeš pobogniš iz te porodice, ne možeš pobogniš iz te škole ili iz čega god. Kao odrasti ti ipak možeš da se skloniš iz situacije koje ti ne odgovaraju. I kao odrasta osoba ti možda nađeš i alternativnu porodicu. Mnogi od nas su to uradili s prijateljima, na primjer, jel? Pa onda nađem nekog na koga mogu da se osvijem. Tako da na svakom nivou mora se radi, jel? Od toga da osvijestimo, do toga da se motivišemo, do toga da krenemo male promjene, da nađemo i ojačamo te svoje resurse i da ojačamo zdravu odnosu. Izvinite, ako mogu još jedno. A šta s onim strahom, šta ako više nikad ne mogu da se ješkačim? A da, to je uvijek ono koji ovi se nad kompenzacijom, jel, ali to ako ja sad odustanem toga ću budem neuspešan ili ja ću ovo. To nije realno. Mislim, zato što mi imamo switch za isključivanje u našem mozgu, nad kojim mi nemamo kontrolu. I koji je tu da nas štiti. Znači, stvari funkcionišu tako da jedan deo, jel, našeg nervnog sistema je aktivan, odnosno tog parasimpatičkog nervnog sistema, kad smo nam, mi super. Sad smijemo, ako pričamo, ako se družimo, ako nam je lepo, jel, nama će da radi taj, ajde, ventralni vagus, nema veze, sad da ne koristimo velike reči, sve do momenta dok nas nešto ne uznemiri, jel, ne, desi se nešto, i onda najčešće nam se proaktivira simpatikus. To je to, počne da lupa srce, jel, malo se preznujimo, gledamo sad, aha, šta ćemo, kako ćemo, jel, ako je sad to neko pitanje koje je meni teško ili to, ja ću možda se ispremiti već nekako da imam to. I ako uspemo sad tu da odreagujemo, to je manje više to. Jel? Naš mozak proceni, aha, ok, nismo u opasnosti, ali odgovorili smo na pitanje, ono, nema pantera, jel, već kako bolje, i ono, idemo dalje. Ako to ne uspemo, jel, najvjerojatnije ćemo da imamo beg, što je isto, jel, ta neka aktivna strategija. Ali ako nema bega, ako nema borbe, a ugroženi smo, hteli mi to ili ne hteli, naš mozak će to dobiti. Znači, mi da hoćemo, mi ne možemo, mi nemamo kontrolu nad autonomnim sistemom. Mislim, imamo indirektno to, ono što smo pričali, mindfulness, relaksacije i to, ali u smislu da mu ja sad naredim, znate, to je sami, ono, jel, opusti se, ono, nemoj da se nerviraš i tako, mislim, to ne radi, tako da nije realno da se nikad više ne isključi. Drugo, mi kad promenimo stvari kod sebe, mi ih ne obrišemo. Mislim, bilo bi lepo da to možemo, ali ne možemo. Znači, sve što smo razvili, sve što smo radili, ostaje za vijek i vijekova sa nama. Mi samo učimo da koristimo drugi mehanizam. Tako da ne bojite se, ako se vi ostali se bojite, moći ćete se isključiti sigurno. I uvijek ćete se isključiti. Čim stres poraste, on je to prvi mehanizam koji je nekako naučen da je dobar. Imamo dobro iskustvo s njim. I nekako važno je, to je jako važno to razumevanje ljudi, kad razumeju u stvari koliko je njima značio taj mehanizam, jer to obično bude nešto što kod nas nervira. I sad vi kad kažete ljudima, da, ali to je vaš resurs, mislim, u kojim uslovima vi kad ste bili mali, on je uspio da se izgradi bez jednog kapaciteta nekako koji ste imali, onda zaista nekako više nemate krivicu što koristite taj mehanizam, što je užasno važno. Ne osjećate svaki put kad to uradite, ima ovo pošto koje se nekajate. Mislim, i onda nekako počinjem da prihvatam, počinjem da razumem šta se dešava i onda i taj kognitivni kanal delimično spušta odbranu. Jer jeste nešto novo što znamo, a svi naši kanali su povezani. Znači, dakle, god da počne ta promjena, da li je ona kognitivna, da li je telesna, da li probamo novo ponašanje pa ga nekako preživimo i vidimo neki dugoročni benefit, ti uticaji se uvek vezuju. Nekako idemo to, proces, polako, korak po korak. Tako da teško da ćete izgubiti dominantan mehanizam svakako. I ovo je strašno važno što si rekla, to nam je često prvi korak da zaustavimo kritičara, to smo pričali. Jel, dokle god vi ne zaustavite kritičara koji kaže to, ne mogu da verujem da opet radim koje sam kreten i tako dalje, mi zapravo i ne radimo ništa na tome da se uključimo, a zaista nije nešto na čim imamo u tom momentu kontrolu. Ja znam da to na sve, ja sam control freak, tako da meni svaka ideja da na nečem nema kontrolu mi je već dovoljno iznemiravajuća samo po sebi, ali to jeste činjenica. Da mi nad
jednim značajnim delom svog ponašanja zapravo nema kontrolu. Čak smo i mi, kao bi rekli, pogrešno u nauci učili, jel, ali evo kad dođe do ovih stvari, to ne znači da ne možemo da steknemo kontrolu, to ne znači da ne možemo da radimo na tome, ali u trenutku kad se desi, inicijalno to je, da. Mislim, znači naš mozak je odradio neku kalkulaciju za nas. Sad problem sa time, naravno, jedna je stvar ako mi sad smo, jel, u Apatinu ima panter, jel, što sam hvala da spomenu. Ja, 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 živite u opasnosti da vas ne pojede. Ovaj, ali problem sa tim našim, pogotovo ranim traumama i to, je što mi naučimo da je svet nebezbedan i što se nama taj mehanizam okida na stvari koje su realno, apsolutno nisu za to da se mi zaledimo i da izbjegamo. Ali naš autonomni sistem, nervni sistem, njega to ne vidi tako, njega to ne zanima, što kaže jedna naša koleginica, ali šta zna amigdala, šta je opasnost, jel da taj deo koji procenjuje. Znači, i to mogu da budu, to ne moraju budu velike stvari, znači, zato je važno što si ti rekla, procenjujemo gde se isključim. Znate, ako neko, ja recimo umem da se isključim i mnogo sam morala da radim na svojim supervizijama na tome, pošto naravno imate klijente ili to je jedan vid isključivanja, oni klijenti koji berglaju vrti istu priču u krug, jel, koji se negde žale, ali to nije ono emotivno žaljenje kad je autentična patnja, nego više onako, jel, pričam, ovaj, zato što naravno da neko u mojoj porodici ima to kao mehanizam i meni je to, čim to čujem, moj mozak prirodno ode, jel, na nešto drugo i onda sam morala učim upravo to da prepoznam da se to dešava, da ono ostanem, jel, obično to znači da ću da sednem ovako, jel, da napravim taj grounding, da se ispravim, da se skoncentrišem, jel, da pomognem sebi da to čujem. Ali automatski, izvolite tamo neko pozadu. Da. Ili imate možda neke smjernice kako pomoći osobi koja je skroz uplovila u izbjegavanje kao mlada osoba, čini mi se... Jel imate možda neke smjernice kako pomoći osobi mlade koja je skroz uplovila u izbjegavanja i čini mi se da misli da će tako provesti cijel život i da je to prosto neka ono, sudbina, a kao opet mislim da to ne bude bum, a prosto malo prodrmati. A da kao ne prekine kontakt sa vama i još više izbjegava i da možda sve ostane više neprijatno. Da, pa sve ovo što pričamo negdje jeste odgovor i na to. Ovaj, šta se može da se uradi. Ja mislim da nekako je strašno važno da učinimo da se ljudi osjećaju što je moguće više sigurno. Što se osjećaju više sigurno, manje će im je potrebno da se isključuju. I sad to možda bude ova priča ovaj, o tome se osjećaju sigurno odnosno sa mnom. Znači da poruka nekako bude to, ako je to vaš prijatelj, jel, ok, vidim da postoji neki problem, hoću da razumem, hoću pomognem, hoću budem tu. Možda ćemo morati neko vreme i samo da sedimo sa tom osobom dok ona ne radi ništa. Meni je to bio veliki izazov, ja sam to rekla i prošli put, ja više idem u ovaj nadkompenzujući mod, ovaj, u fight mod, i meni je jako teško da u životu nešto ne radim. I kad su počeli da dolaze klijenti koji su taj izbjegavajući stil, to recimo izbjegavajući poremeće ličnosti, gde je sve ovo do maksimuma, znači vama bukvalno može da se desi i godinama da razgovori i seanse sa tim ljudima izgledaju tako što vi pitate kako ste dobro. Šta ima na ovo? Ništa. Kako se osjećate? Ništa. I mene to jako naravno frustriralo, vi hoćete pomogati toj osobi, neko je došao da traži pomoć, vidite ovo što ste vi negde rekli za tu osobu, vidite da tone sve dublje i dublje, jel, jel naravno kad mnogo izbegavamo, vrlo često postanemo depresivni, jel, jel život osiromašen i to, a ne možete ništa. I onda sam zapravo u praksi naučila da to sedeti i ne raditi ništa je nekad najbolja tehnika koju možete da imate u životu. Jer ljudima treba vreme, ali to što ste vi ostali tu, što ih niste napustili, što ih niste gurali u vatru, što im niste zvocali kao što obično zvocamo takvim ljudima u smislu da li si normalan opet, ali moguće nisi uradio pa ovo pa ono, što naravno opet preplavi samo guru izbjegavanje, često jeste prvi korak, ali je teško. I to upravo razumevanje ono, zašto neko to radi, postoji razlog. Ali dok to treba da traje, mislim, kao, kreće malo da mi grize savest što ništa ne radi. Razumem, zato sam i navela ovaj primjer. Meni je to bilo isto u glavi.
a ovaj čovjek dolazi jel, na terapiju, ne znam, plaća terapiju da bi sedeli, gledali se jel, ili tako, jel, usput pričali neke priče. Ali nekad je to ljudima potrebno, upravo to, samo da mogu da budu oni jel, da se osjeti bezbedno, da se osjeti da ih neko može prihvatiti tako kakvi jesu, da bi krenuli polako da izlaze iz tog stanja preplavljenosti. Jel, tolika zaleđenost, izbjegavanje uvek ide iz te neke osjećaje ugroženosti. Mislim, tu isto vidimo dimenzije. Svi ćemo mi malo da se isključimo, svi mi nešto izbjegavamo u životu. Znači, niko od nas nije lišen toga, ni 200 sati terapije imate. Ali kad je neko na taj način, kako ste vi ispričali, isključen, najčešće treba vremena da bi uopšte mogu da se osjeti sigurno u tom odnosu. A onda možemo možda malo da vidimo ono, da li bi uz nas možda nešto, pa neku sitnicu ili da pomognemo, ja, da ne znam oko čega se radi. Či neke male sitne korake. Nešto da... Pa nekako sitan korak i to pitanje svaki put kako se osjećate. Ošte vraćanje na to, ali onda ću uvijek reći pa i osjećam se, ali nekako vraćate tu ideju da je ok da su osjećanja tu, da su uvijek tu, normalizujete tu. Ima puno stvari, to su osobe koje niko nije imao da nauči šta je emocija, šta rade sa tim uopšte, pošto na prirodno stanje, šta ćemo s tim senzacijama, kako se umirujemo. Znači oni zaista nemaju te veštine i ni ne znaju to. I nekako svaki taj vid edukacije, uopšte učenje toga da koju god emociju da imamo, da će ona svakako proći, da kako ljudi se boje toga da budu preplavljeni i ostanu u nečemu što im je strašno. Učenje da su potrebe nešto što je urođeno, da nekako mi zaista psihološke potrebe imamo kao i biološke. Sve su to i njima neka nova saznanja koja isto im treba vreme da se slegnu, da nekako pokrenu neki proces i zaista jesu nešto novo. I ono što mi se pada na pamet sad, kad kažemo to mali koraci, opet ako gledamo naš autonomni sistem, ono što pokreće je ovaj deo koji je dobar, koji se aktivira kad smo regulisani, često ga pokreću muzika, pokret, drugi ljudi i to. Znači, nekada možda bude intervencija i to, ok, ono, slušamo muziku zajedno. Ta muzika će možda malo da uključi. Recimo, dok sam radila u srednjoj školi, dobro, to jeste bila srednja muzička, ali sve jedno, mislim, važi za većinu ove adolescenata. Jako često mi se dešavalo to da kada dođu ljudi na razgovor, da prosto ne mogu da kažu, ne mogu da ono, verbalizuju šta i kako, su mi recimo da nosili muziku koju slušaju. I kroz to jako puno smo mogli da uredimo. Tako da nekada može i da bude to. Ili ono, ok, hoćeš da ono, nešto, ne znam, sedimo kući ali, i blejmo na gajbi, ali hoćeš da odemo, ne znam, da blejmo park. Zato što i priroda isto može da malo aktivira. Znači, nekako prosto samo malo nešto da se pomeri, da se promeni ono okruženje. Da povežemo sami sa sobom, to je to. Korak, ali... Da. Ali mislim da to nekako biti tu i razumeti, ponuditi razumevanje bez neke kritike, bez nekog osuđivanja, bez pametovanja je za mnoge ljude to nešto, mi zovemo korektivno emocijalno iskustvo. I velika razlika to isto razmišljati o sebi i drugima. Da li je to neko, ti si me sad asocirala kad se ovo pričalo o emocijama, da li je to neko ko ima i osjeća emocije, samo ih ne pokazuje, ili je neko ko ih i ne osjeća, ko je isključen. To su isto velike razlike. Neko ko ima emocije ili ih ne pokazuje, on je naučen najčešće kulturološki kroz porodicu, jel to recimo često kod muškaraca bude jel, kao poruka, on pogotovo za to, jel tu ne znam, kod žena, besi, tako. I negde onda lakše samo zapravo treba ohrabriti ljude bezbedno da pokažu emocije, da mi ne mislimo da su njihove emocije loše ili da su zbog toga slabi ili bilo šta naprotiv, jel? Pričali smo o tome kod ranjivosti, da je to snaga. A ako neko baš je do te mere isključen da sve izbegava i da ništa, onda stvarno moramo da budemo vrlo obazrivi, vrlo strpljivi i da idemo vrlo, vrlo polako, to bukvalno kao vraćanje u život. Vidite kakav je on u trenutku kad treba da dobije dijagnozu, on priča o koncertu, jel, potpuno uključen, puši, jel, ima tumor, neće da ga čuje, jel, neće to da prihvati. Ali onda pokazuje emocije u jednom trenutku. Pa je pomenje pevan. I sad ako ste gledali film, ako niste, spoiler alert, njega doktor na kraju tako bolesnog vodi na te koncerte. E to je ovo sad jednim delom o čemu pričamo. Ovaj doktor je nekako shvatio da je to jedino što on sa njim može. Ne sad zato što umire, mislim, pa nema šta drugo, nego zapravo da je to jedini način da bude živ. Mislim, u tom trenutku, jel, dok je još živ. Tako da
kako je dobro se u ovu kopilu. Jeste, i naša je ono gde može da mu probudimo se i gde oni mogu da se nađu. Pa što je, ja bih rekla, u tom trenutku za njega veća pomoć, što mislim može da se uradi. I to jeste često pitanje koje ćemo mi postaviti u ovakvim situacijama. Ok, sve ovo ne može. Šta može? Nešto može. Svako može neki delić. Šta nije prepavljeno? Čemu uživ? Ili kako uopšte provodite vreme? I nekad ćemo o tome da pričamo. Mislim, nekada, kad biste slušali te terapije, možda biste se stvarno pitali psihoterapija ili ono što ova osoba dolazi kod terapeuta i to, zato što biste možda čuli priču o ne znam, omiljenom kučetu ili o filmu koji je neko gledao ili tako dalje, jel? Zato što to je traženje nekog kanala da se otvori, da krenemo da pričamo i da dođe na reakciju. Da se sve zajedno stvari. Ima to još neko pitanje. Ono što isto nismo pomenuli sad, gledamo ove naše, pošto ko što reče Sonja, puno je primjera, pa da ne bude da smo neki zaboravili. Često možemo da bežimo u aktivnosti, znači nisu svi isključeni. I to ne samo sad u ove aktivnosti. Mnogi radoholičari su radoholičari zato što beže od emocija, ne zato što su neki ambiciozni ljudi koji žele da se dokažu. Možda ste i vi to nekad onako ostili, ja to isto umem da radim kad me nešto uznemiri, ja neću time da se bavim, jel da nađem nešto, neki mail da odgovorim ili nešto što treba, i to je neka distrakcija koja je nekad i dobra, jel, nekad to koristimo, ali ako nam je to stalni mehanizam, i ako nikad ne možemo da usporimo i nikad ne možemo da se zaustavimo, i kad je ono i vikend, mi moramo da, ne znam, jel, nađemo da slažemo romane, da uvek ima, zato što nekako ako stanem, onda krenu neka razmišljenja, to isto je znak dobra. Jeste, i to je to, zato je važno, nije dobro procenjivati odmah neko ponašanje i češće će morati, naprimer neko ko je radoholičar, neko ko prvo misle, aha, ambicija nad kompenzacija, hoću da budem uspešan sjajan, a u stvari, polako, stvarno treba čuti, stvarno treba razumeti onako to. Cijelu osobu zajedno, i njen kontekst, njen sadržaj, njen proces. I iskustvo. Mislim, ako je to već neka bliska osoba, nekako možemo da otvorimo i to pitanje, jel? Kako, ono, zašto je ta osoba postala takva? Šta je ono što se desi? Često s ovim svim coping stilima, ne samo izbjegavanjem, nekada stvarno se zavisi koliko ima traumu, kakav je, ko ima problem, naiđete nekad i na neka stvarno bizarna ponašanja. Onako kad sedite i slušate sa strane bi mogli pomislite nešto ozbiljno nije u redu sa ovom osobom. A onda kad krenete tu da ispitujete i shvatite da to i tekako ima funkciju. Da to uopšte nije bizarno. To je nama bizarno, ali ne razumemo kontekst. Kad upadnete u sred filma pa sad ne razumete šta se ja sad prije gledate da ovaj bolesnog Tomu vozi po koncertima, vi biste možda rekli šta je s ovim doktorom, ono normalno. Ovo priča doktor. Ali u suštini, nekako kad dobijete taj kontekst, onda postane vrlo jasno zašto je neko to radio. I ljudi koji su puno izbjegavaju, vidite da su oni tokom detinjstva to radili. Na jedan ili na drugi način. Na primer, neko sad kaže ima problem sa ženom, zato što čim ona nešto zameri, on se okrene od u drugu sobu i zatvori se i neće da priča. Zambala lupa, ne znam, i tako dalje. I sad krenete, pričate i shvatite da kad su se roditelji svađali, recimo on odlazi u svoju sobu. I to je taj mehanizam, jel? Kao što neko ko je više u ovom fight modu, naprijed dok su roditelji svađali, pokušava da ih miri, kontroli se, ogledao i tako dalje. Tako da uvek ima razlog. Uvek ima razlog kako nešto što je bilo zaista funkcionalno. Ozbiljno funkcionalno da bi mi to završilo. I kad je ovoliko isključivanja kao u ovom primjeru nekako, mislim da ne smo ništa podrazumevamo, ali sa velikim stepenom sigurnosti da je moralo da bude u tolikom stepenu. Da nije bilo dovoljno da se samo malo isključeno. Možda ste čuli to, to je recimo jedan od ekstremnih videova kako u nekim užasno velikim traumama, kao što su na primjer silovanja,
zlostavljanja, mučenja u logorima i tako dalje, ljudi imaju doživlje da su izašli iz svog tela, ne znam, ste to nekada čuli. Često te žene sa kojima sam ja pričala kažu kao da sam gledala sebe do zgore da mi se to dešava, jel? Čim do te mere možemo da disociramo, to se zove ta disocijacija, da bukvalno ne budemo u svom telu, da nemamo doživlje ko smo. Ljudi nekad kažu, ja ne znam ko sam, nekako na trenutak izgubim kao da ja nisam ja, kao da je neka druga ta osoba. Često izgubimo pojam o vremenu. Recimo, može klijent da ste ne pojavi na seansu i sad kažete, dobro, gde ste danas, sam kaže, danas sreda. Ja, ne znam koji je dan ili ono, ne znam. Kako ste proveli prošlu nedelju? Nemam pojma. Ja. To su sve sad, kad vidite tako ekstremnije, obično jesu znak nekako da je to bilo, da je to bilo neko. Ne znači da je danas neophodno, jel danas, kao što smo rekli to, verovatno nismo u tako ugroženoj situaciji, mislim, jel, ali je mozak pravi. A to je to, mi u stvari na tom situaciju uvek u stvari reagujemo te deče modu. Dobijamo to užasno intenzivno osjećanje koje tada nismo mogli da kontrolišemo. I zato je ono u stvari tako i preplavljujuće. Da, ovo više nije neophodno, ali u stvari na taj užas, onda nekako ovdje mi ne zamjeri nikoj ga glasa. E sad, naravno, ako ste vi skloni, ako je to neka vama draga osoba, vi ste skloni ovoj nadkompenzaciji, to možda bude veliki problem. Zato što mi onda osjećamo bespomoćnost i onda krenemo da kontrolišemo, da guramo, da to, jel, otvaramo, ajde ovo, ajde ovo, ajde ovako, ajde onako, jel, to nekad bude puno. Tako da nekad i u stvari pomoći da malo sebe kontrolišemo, da. Zato što je ta podrška, mislim, kako kažem, iz najbolje namere, svi smo to doživali da vam ljudi kažu nešto što u stvari vama samo podstakne nekako taj mehanizam. To je to što ti kažeš, pa dobro, što ja to moram, dobro mi je ovako, ili neko, ne znam, ko će reći, ja ću reći prvom tremu da idemo ovde, a onda će rekao, držba, što imaš da imaš tremu, pa onda ću se osjetiti još malo gluplje, što ti tako. Ili će neko mi kažu, pa dobro, što, mislim, uopšte ne možeš da ideš tamo, ako to ne voliš, pošto ima veze, nemoj sebe da maltretiraš, što će tamo da se nastavi na to, pa ću uvijek upratiti ono što se maltretiram. A onda imate taj vid podrške, ok, razumem, šta može da ti pomogne, koji te nekako vrati da ti počneš da razmišljaš u stvari u drugom smeru, aha, a kako će to da mi bude lakše, a ne samo kako će ovo da izbjegnem, nego šta mogu korisno da uredim, nekako da promeniš fokus i da onda kreneš nekako. I da fokus mora da se menja i u smislu, ako već pričamo o motivaciji, to kako nekome pomoći, malo na to dugoročno dobiti. To je nezgodna stvar sa izbjegavanjem. Sve ima svoje nezgodne, jel? Nezgodna stvar sa izbjegavanjem je što se vi zaista opustite kad izbjegnete u tom kratkom roku. I to je za ta, ono, jel, ono, po principu učenje putem nagrade i kazne, jel? Pošto se ja svaki put opustim kad to uradim, meni se to ponašanje, ja učvršćujem, ja vežbam zapravo da izbegavam, ja vežbam da to ne radim, a kada se izložim tome, ja osetim ogromnu neprijatnost. A mi nećemo da osjećamo neprijatnost. Znači, većina filozofa se slaže, jel, da smo mi hedonisti po svojoj strukturi, da hoćemo živimo sa što manje bolast, što više zadovoljstva i da kada dođemo na tu tačku frustracije i neprijatnosti, jel, to nas vraća nazad. I to jeste najveći problem sa ovim. Vi možete puno, na primjer, da radite na tu pripremu, jel, i kognitivnu i razne stvari nekako sa ljudima i da kada dođe moment da treba da se tome izlože, da opet shvatite da to ne uradi, jel. I sigurno će biti neprijatno, samo će biti manje neprijatno. To je ta vrsta doziranja, to kad ljudi kažu izloži se, pa će. Jako biti to kako, koliko i da ta svest koliko god se pripreme, koliko god je dana situacija, da, bit će neprijatno. Tako da moramo da, u stvari, ako ćemo to kod sebe da menjamo, da prihvatimo da osjećamo malo neprijatnosti. Znači, nema, zaista ono što kažu, no pain, no gain, ali bez toga nema. Ali možemo da je doziramo, to mi to kažeš, jer uvek je to, da ne budem preplavljena, da osjećam, ali da ne odem previše, ako odem previše, onda ću samo da se vratim ovu nazad. Tako da, stvari, neko praćenje sebe i doziranje šta i koliko može je strašno, strašno važno. Jer to su neke dobre, zaista te tehnike samouvjerivanja, kao što su tehnike disanja, kao što je mindfulness.
nešto što direktno onako znamo da možemo da uradimo telesno što će da nas umiri. Nekako, to je to učenje šta ću kad se to dogodi. Može nam. A kako vi znate pri tom izlaganju kada mi je nešto neprijetno, da li kako vi znate da to nešto nije, autentično nije za vas? Mislim, nekad to može da bude, zašto vi po svaku cenu, mislim, razumete? Naravno da ne, hvala na tom pitanju, to smo vratno trebali kažemo na samom početku. Mi pričamo o izbjegavanju tamo gdje vi izbjegavate nešto što je vama važno i što vi inače hoćete da radite. Ne pričamo o tome da pošto po to se treba izlagati bilo čemu, znači, nego ono što je vama važno, što vas košta, što izbjegavate i što nekako vi sami odmerite, jel da vam bitno. Da, ali to nešto važno može da bude iz pokrešnih motiva važno, mislim, ako je baš toliko negativan osjećaj, mislim, to se vjerojatno nekako zna i mi se meri, u što se radi? Pa naravno, mi su sad, mislim, pričali o tome i procenjivali, to je sad malo šira priča, jel, da bi morali da vidimo. Mislim, svako ga kažem, ta osoba ima zadnju reč, ne mogu ni ja niti bilo ko drugi sad da znam da li ono nešto treba ili ne treba ili ali mi smo se svakako bavili time i ako recimo sad pričamo o terapiji, ako posumnjamo da to dolazi iz nekog nezdravog moda, jel opet, da na primjer, recimo ljudi koji su, to je više recimo ovi koji su u fight modu, mogu sad da imaju ideju da moraju još više i da hoće još više, da insistiraju da hoće još više, a da vi nekako vidite da je to višak. Naravno bismo onda razgovarali o tome da je višak. Ili bismo možda postavili to pitanje, ok, a što hoćete to uraditi? Da. Što baš hoćete tome da se izložite? Što vam je to važno? Ali ljudima stvarno ako je autentično važno, mislim, vi to osjetite, oni to ispričaju na taj način. Ako nekako je to, nekad ljudi kažu, pa, mislim, moja mama misli da tako treba, jel? Ili ono, ljutiće mi se tata. Naravno ćemo onda da kažemo, ok, aj sad da stanemo i da vidimo. Ono, da li stvarno to treba da radimo, se ne bi ljutio tata. Ako je to vaša želja, ok. Ako radimo samo zbog tate, ne moramo da radimo. To bi sigurno bilo tema. Ako nešto neprijedno svakako ne mora da znači da je to izbjegavajuće, ne bude možda. Mislim, dolazi u obzir da se o tome razmišlja. Naravno. Mislim, to je sad zašto je važno da mi budemo povezani sa sobom. Zato što, mislim, nas glava, toga se nismo dotakli, sad sam se setila. Hoćemo. Nas glava možda prevari. Mislim, što ste vi racionalniji i što ste bolje u korišćenju svoje glave, vi možete da je koristite i tako da sebe zapravo, ono, gaslightujete, jel ono, da sebe ubedite. I to ono što mi zovemo te racionalizacije, to je onaj moment kad nekad izgleda zdravo, jer kad mi imamo te super razloge, jel, i ubedimo i sebe i druge ljude, jel, zato kažemo racionalizacija, to nije zapravo stvarno iskreno razlog, nego nešto što smo mi sebi izmislili i obojili da se ne osjećamo loši. Tako da to mozak može da nas zavede, ali telo nekako, jel, taj neki osjećaj teško da možda slaže. Znači ovo što vi pitate, da nekad sad, ako ja imam neku ono neprijatnost u stomaku, da li sad to je intuicija ili je to, jel, stvarno strah ili šta je to, ok, nekad neće baš da nam bude lako, ali onda širimo malu sliku. Da li ja ova osoba koja sam, kakva sam, ima smisla da je meni to važno i da ne treba da izbjegnem? Da li ima smisla u kontekstu mog života? Da li se uklapa u moje vrijednosti? Da li se uklapa u moje potrebe? Da li, znači, sve to možemo da pričamo. Ja? Jer nekada može se desi ovo, zato mi je vaše pitanje dragoceno, da mi osjećamo neprijatno zašto zapravo osjećamo, to ćemo pričati sljedeći put, to je drugi coping stil, da moramo da uradimo nešto što ne želimo. E, to je druga priča. Znači, prije da ja moram da završim fakultet koji ne želim da završim zato što me guraju terapije. To onda nije, to onda ne bismo tretirali kao izbjegavanje. To bismo prije tretirali kao podređivanje, koje je treći način za to. Iako je to, onda bismo naravno više gurali ljude u to da ono, rade ono što oni misle da treba i što žele da treba. Ali ako im je važno, ako to nekako osjećaju, to jeste bitno. To da li se skladno s ciljevima, vrednostima, negdje gdje hoću da stignu na kraju. Jer onda je ta dugoročna perspektiva nekako ono što u stvari jako mnogo pomaže i u pojedinačnim situacijama i uopšte u razumevanju toga što radi. I mi sad naravno veštački vadimo jedan delić slagalice, tako da kažemo. I naravno kada radite s ljudima ili sa svojim prijateljima koje poznajete dugi niz godine ili to, prosto nekako znate širu sliku o tim ljudima i onda je mnogo lakše da nekakde procenimo šta sad jeste stvarno autentična njihova vrednost ili potreba, a šta nije.
i pošto svakog ugodnosti izbjegavajući ima i taj zdravi mod, jel, on svoje ono vreme progovori, jel, i on jasno kaže, vi to osjetite, zašto vidite da osoba to stvarno misli, ali ja to želim, ali ja ne želim ovako da živim, ali meni je to bitno, ali stvarno, jel, naravno, posle dve sekunde, ako vi kažete, dobro, ajmo na tome radimo, će kaže, ma, u stvari, mislim, i mi nije toliko bitno, živim cijelo život ovako, ali ovaj prvi deo, jel, je nekako ono što, što stvarno i mi telesno, i mi koristimo svoje telo, jel, u terapiji, znači ti osjetiš da je to autentično, ti osjetiš da si ti to nekako, ono, doživao, jel, tako da je, mislim, mnogo šira slika od ovoga što, što kažem, da. To me asocijalo što si rekla, čak i gledajući, evo, i preko filma, kamoli uživo. Nekako važno je da verujemo i svom doživljaju, lakše ćemo prepoznati da neko nešto izbegava. Ipak mi imamo taj biološki mehanizam empatije i svega, nekako jasno je kad ne osjećamo da neko ima emociju, možda nije jasno baš šta se dešava, ali to će nam biti sigurno pokazatelj da nešto negde postoje. Jedna stvar koju mi recimo koristimo terapiju koju možete i sami sa sobom da radite, nije, ne znam kako sad, ovaj, izazovno, ne morate da budete terapeut, mi radimo te intervjue sa, sa modulima. Znači, to, ono, ovde prazna stolica namestila se, jel? Da. Ali ono, ovaj, da, ovaj, mi možemo, mislim, često ćemo pozvati klijenta u seansi primjer to, kažem, budi sad taj svoj izbjegavajući deo. Znači, zaboravi sve ono racijalno, sve, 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 sve što znaš, budi taj deo iz njega mi odgovori, kao da su ušli u ruku. Jel, upravo to, hoćemo da ga upoznam. I onda i tu vidite nekako to, šta izbegava, zašto izbegava, jel, kako izbegava. I kad pitate ljude, tu si ti negdje i pomenula, ono, šta je najčešći razlog da to tolikoj meri izbegavaju, najčešće dobijete odgovor, raspašću se. Ne smijem, raspašću se, jel, ono. I tu vidite taj dečji del. Ja mislim, to stvarno jeste dečija senzacija telesa, nego kada se dešava nešto strašno, vam kuva stomaku, pritiska vas u grudima, lupa vam srce, a vi nemate ono, nemate mislani aparat da to obredite, mi sad znamo to, pa kažemo, halo, za srce, ako gledaj, ja sam se uplašio to. Dete, šta ti, mislim, znaš šta ti se dešava, jel? I to je taj nekakvo osjećaj raspadanje, jako često ljudi to kažu. I onda se nekad i sami trgnu kad to izgovaraju i kažu, pa, mislim, ja znam da se neću raspasti, kao, otkud ovo, okej, ti znaš iz toga odrasloga, ali ovaj deo ne zna, jel? Ovaj, kao što nekako onda dobiti odgovor na ovo pitanje, ono, možemo idemo dalje, to sad, okej, od čega ga štitiš, jel? Ok, ja si svestan da ako ga štitiš od toga da, da ovo koči. I vrlo često dobijete tebog, znam, znam, ali bolje smo mi živi nego da ja radim to ili to. Tako da, mislim, nije tako teško oceniti šta je, ono, šta, šta je autentična potreba, šta, šta je izbjegavanje, mislim, nekad jeste, ali jednostavno nije. I onda mi pregovaramo sa njim. Znači, kao na pijaci. Tako i vi možete sa svojim odrušenjem. Ok, razumem, ali ajde vidimo, ali može 5 minuta, ali može 2 minuta, ali može ovo, ali može ova situacija. Ali vrlo često i bude to, da kažem, ti izbjegavajući deo nekako vrlo često se pojave u sanci, baš, na primjer, samo time što ljudi će doći, reći da mi je neki problem, a onda odjednom navire hiljadu nekih tema, hiljadu nekih dešavanja koji nemaju nikakve veze sa tom temom i non stop se dešavaju, svaki put je puno događaja. Samim tim kad spomenete da vratite na temu, znači vi već izazovete, već se dogodi proces. I nekako to su dobri, dobri momenti da se to nekako uhvati, da možda, malo je sigurno, je, može da bude to 5 minuta, 10 minuta, tome prethodi odnos, ljudi su uglavnom sigurni tu nekako, znaju da je tu bezbedno, i onda to budu te mrvice, ona, koje počinju da se pojavljaju. Mm. To je isto znak, naravno, izbjegavanje, lepo da si nas i to podsjetila, ali to kad, ono, kao pričamo, ili na primer, kada vam neko ispriča 6 velikih tema, možda imate takve prijatelje, uđu se vrati i kažu, ja ne možda vera šta se desilo, ono, mama mi slomila nogu, tata se izdro, ne znam, ono, ostali smo bez plate, ovaj, i sad vi onako, neke kako, nekad je to upravo kao, evo ti sve da ne bi ništa mogao da diraš, jel, kao ja to često imam taj utisak koji ti neko baci 5 loptica u koje ti sad treba da žongliraš, a ne možeš da se uhvatiš ni, ni za jednu. Kao što nekad ljudi, mi smo pričali o ovima što ne mogu da ispričaju priču ili izbjegavaju ili tako. Vi imate ljude, recimo česti slučaj kod, kod veterana, jel, ovaj, ispričuju najgore ono, užase koje su doživjeli, oni ispričaju kao šta su jutro zdočku.
Znači imaju sećanje, imaju čak i neko to hipersećanje do detalja, a znači nikakav emotiv. Sećam se tako jednog veterana, on nije pričao, ali bio anksiozan, ali mislim da nikakve veze nema to što je proveo već da svog života na ratištu, je kao praktičan adolescent otišao. Ja da je jednom momentu kažem, pa a možda nešto, mislim, i to vaše ratno iskustvo ima veze sa tim. A on onako pogleda kao da sam, ne znam šta rekla, autentično zbunjeno i kaže, rat, i nastavi da priča, jel? E, to je to nekako, jel, kad moramo da to sadimo to. Ja sam htjela da kažem da ljudi koji, mislim, izbjegavaju sve nekako jednu situaciju, mislim da često imam problem sa motivacijom, to je nadkompenzujući u fazonu, ako ovo ne uradim, sve će da propadne ove, ha evo nisam uradio, pa nije propadne. Mislim, kao da ste do momenta sve ste izbjegavali, odložili ste ispit, odložili ste nastup, odložili sve ste odbrišiti, pa evo, živ, mislim, kao... Apsolutno. Mislim da je motivacija kod ljudi koji sve izbjegavaju jako problematična. Pa da, znaš, deo tog našeg moda i jeste to da nekako nas ubedi da to nije važno. Ali u terapiji je, moram priznam, meni malo lakše motivisati izbjegavajućeg da nešto je zašto. Zašto su oni svesni cene. Mislim, kad se uključuju to. A ovi nadkompenzujući često nisu svesni da nadkompenzujući su svesni cene. I njima ta nadkompenzacija donosi puno toga dobrog. Tako da i ti imaš malo manje... Manje je za potkusurivanje, a ovde nekako ipak jesu svesni da su puno toga izgubili. Ali je tačno da kad krenete u to nekako vrlo lako, na primjer, možda se desi, neko dođe i kaže ja, ne znam, ne mogu da nađem devojku, zato što se natrujem ni da izađem ni na dejt, niti bilo koga da upoznam i tako dalje, ali da stvarno autentično pati zbog toga u tom momentu. Onda ono što smo rekli, kad vi krenete malo da gurate u tom pravcu, oni kažu, pa šta ste, nisi zapeli kod da svi moraju da imaju devojku, meni to što nije važno, meni to nije bitno. Znači, nekako, jel, vrlo je tačno to, da ta motivacija možda bude vrlo, zašto, opet se vraćamo na ono, onog momenta kad se izložiš frustraciji, kad se izložiš tome što je teško, ovaj se uključuje, te spasi, tako što kaže, zapusti, nije bitno, sutra ćemo, ne mora to svako, dobro je nama i ovako. Ili uopšte ne reguliše sebe kognitivno, kao što smo rekli, jel, samo krene da ono, da nešto radi ili to. Mislim, da jedemo, prije smo pomali koliko hrana možda biti izbjegavajući moment, jel? Često za usamljeno, za umor, za nezadovoljstvo, jel? Isto i kupovina. Apsolutno, da. Mislim, ima primjera dosta koliko kupuju, a ne zadovoljavaju ih te stvari koje kupe, kao kupe, uzmi i kao ovo se super, samo 10 sekundi i to je to. Ali to je teško izaći, zato što je to kupovina, to je biti dostupno, isto kao i hrana. I to je u stvari teški poriv. To je to, automacija se uključi zato što je odvrbeni stil i dovedena za toga da u stvari da izbjegnemo nešto negativno, što mu očekamo. Ali to su navike koje teško izaći, zato što su to svakodnevne stvari. Svakodnevna kupovina, da se hrana, mislim, sve. I često je to i neki pokušaj samolečenja. Neretko ćete da vidite i te, bih rekla, te ekstremne oscilacije, naprimjer da neko da se ne bi osjećao mrtvo ili isključeno, onda recimo ode u neke hiperadrenalinske priče. Sportove, izazove, ne znam, brzu vožnju, to je pa neko vreme to zadovolji, pa dobro. Jako često se dešava kad je baš trauma u pitanju i taj nekako ekstremni vid, recimo, samopovređivanja. To je način da se ostavimo živi. Mislim, to isto imate po pesmama, and you bleed just you know you're alive, ili da nešto osetimo, često ljudi to kažu. Mar to bude samo ono da se sečemo, možda bude i da se štipom i da čapkamo i da grickamo i tako dalje nekako. Mi imamo potrebu da sebe lečimo, da sebe regulišemo, samo što nekada to nije. A sve ovo kao za šoping što ste rekli, što ti podvuče da nama je uvek izbjegavanje kratkoročno donese taj neki... Zato je
to toliko teško u stvari izgleda. Ovo je još teže ili to svakodnevna stvar? Je teško izaći sa tim mehanizmom. Videla sam ga, prepoznala sam kod jedne osobe, pa sam zato i dala primjer, zato što meni to neverovatno. Koliko zamenjuje emocije i kako gledanje. To je teško sad reći osobi, aj sad stani, nemoj da kupuješ. Ali ona se isto trenutka osjeća loše nego toga što ne kupuje nego zato što nema ničega u stvari za prekine to što počinje da nas poglaže. A to je nepodnošljivo. Zato je nekad važno i da uložimo vreme da razumemo tu osobu šta je ono što ona dobija ako ona lično. Mi naravno sad imamo neke ideje jel, i možda imaju neka opšta mesta, ali nije uvek isto. Zašto nam je to važno? Zato što onda možda možemo sa njom da tragamo za nekim manje štetnim sadržajima i kupovina, možda sem ako stvarno ne odu neke razmere, nije toliko. Naprimjer, neko ko se povređuje. Da te tragamo, ok, šta može to da menja? Šta toj osobi treba u tom trenutku? Nekada neko kaže, pa treba mi da nešto ostim, treba mi da ostim bol. Ok, možda može da stavi na ruku ovu gumicu pa da se lupka gumicama, bar se neće seći, bar se neće peći. Mislim, nekako, e tako i za ove stvari. I ljudi isto, mislim, i to ste možda imali, mislim, to sve je dostupno. Ljudi koji imaju tu zavisnost koja je više od telefona, od kompjutera, od toga. Mislim, stvarno ono umeju nekada ono da, ne znam, izbace televizor, da izbace kompjuter, da ono, znam jednog čovjeka koji sebi ukinu internet zbog toga. Znači, prosto pokušavaju nekako da izađu, ali to jeste kao, mislim, prava zavisnost u tom smislu. Jako je važno naučiti drugo ponašanje, da naučim bolji metod u miru. Pa da, ali treba... Ali treba pronaći. Tako je. Da. Ništa ovo što pričamo nije lako, mislim, to odmah da se razumemo i nije, ono, nema tog brzog, ono, fiksa kao, ovaj, naravno, kad kažem, ako se vi za neki segment isključujete, jel, nije strašno, mislim, to je nešto što možete relativno lako da promenite, jel, ovaj, ali ako su to ove dublje stvari, onda to stvarno nekad višegodišnji proces ozbiljnog rada koji boli. I onda se nekad mu se desi i to mi kažu ono, klijentima kut se uključi. Ja ovom životu trebalo da dođe. Ovo je lakše bilo ovdje kad je... Trebalo bi da se toga bolje osjećam. Naravno. Mi imamo sva tri mehanizma, svi, zato što... A šta je u stvari pitala, nisam možda. Aha, da, sad zbog, da. Da li možemo da imamo oba mehanizma, jel, i nadkompenzaciju i izbjegavanje, u smislu da nekad možemo da jedemo previše, a onda idemo u pretrano vežbanje, jel? Apsolutno, da, to je taj često mehanizam kojim se lečimo, jel? Ono, pošto izbjegavamo, onda da se uključim. Da, da. Ovaj... E sad, naravno, ovo što je Sonja rekla, što je jako važno, mogli bi da vidimo i koji je sada to mehanizam, zato što jedno ponašanje može da ide iz dva. Znači, da li mi sad, ono, pretjerano vežbamo iz tih, recimo sad, jel, nadkompenzacije, ili pretjerano vežbamo zato što jedno bi to način se isključimo. Znači, može bude jedno i drugo. Da, da. Može, apsolutno, kao i radoholizam. Znači, jedna je stvar da mi pretjerano radimo zato što se negdje osjećamo neuspješnim, pa ono kao, sad ću da dokažem i sebi i drugima da mogu, ili pretjerano radimo zato što ono, tad se isključim i baš me briga što se dešava u svetu i oko mene i tad mi je najbolje. Isto može i sa vežbenjem, isto može i sa kupovinom, mislim, da. Zato mi puno vremena posvećujem upravo tome da upoznamo taj deo i da razumemo šta mu je funkcija. Što da se uključujem, što da se menjam, onda ćete vi možda budete đavolji advokat, pa da. Listate gde sve, ali šta sve. Ali zato je važno izlistati taj minus i plus, jer on je stalno tu ko podsjetnik. Lako se zaboravimo. Jer nekako dobijemo to kratkoročno i onda čekaj, a jo, a jo. To je dobro i na papir stavljati, i čitati, baš ono, bukvalno svaki dan. Apsolutno. Jel, ovo su zaštitni mehanizmi, oni su automatski, mi sad baš poželimo da to izbjegnemo, jednostavno.
Posebno kod ovog moda. Znači, mi pišemo, snimamo poruke, jel, koje sad da li će neko čitati ili ne. Zašto? Zato što jedan njegov deo, nemojte to zaboraviti i zaboravimo. Da. Da mi se dešavalo sa klijentama, radite neku tehniku, ovo, stvarno iz prakse, primer, i jel, ta osoba kaže, ovo je jako korisno što ovo nismo ranije radili. Mi je radili do tada 4 ili 5. Znači, nije da se... Jel, ta osoba se... Zezna, ali... Nego zaista autentično se ne seća. Zato je to pisanje, da, snimanje. A pogotovo se nećemo toga setiti u trenutku kad smo uznemirili. I u trenutku kad je onak. Da. Tako da, ovaj... Jako je važno to nekako da ostavimo sebi nekog traga, nekog pozadnika. Jeste, bukvalno pročitati tog trena, smiriti se. Da vam to dosta i koristimo, te kratke pozadnike koje im se poradne, da su telefonu, da su negdje gde su samo dostupni, jer vi vremenom prepoznajete da, počnete da prepoznajete te prve, u stvari, te prvi moment kada je to još blago, gde onda još uvek, aha, sad znam šta mi je, i onda nekako pojačam to, pojačam taj svoj zdravi deo. Ali bukvalno praviti kao grafikon, znate, da vam ostane to slikovito. Ne možete čak ni da čitate, nego se setite toga, taj grafikon koji vi sebi stavite. Ne znam, motivacija, ne znam, samopoštovanje, samopouzdanje, znate, sve to sklopite kako vama odgovara, to genijalno deluje. Da, mislim, budite ono, otvoreni prema sebi u smislu koji je vaš medijum, nekome možda bude... ovaj snimak, nekome možda bude neki film, nekome možda bude grafiton, da, mislim, to je jako, jako važno i ovi knjizi Promenite put i mi smo pominjali to, imaju te formulare tih takozvanih flash kartica, jel? Da, ovaj, koje da, su nešto što da, možete da nosite sa sobom u džepu. A to mogu da budu i neke stvari koje vas podsjećaju. Naprimjer, često, recimo, kad je neka grupna terapija, kad se radi, ovaj, pa onda, ne znam, dobiju školjkicu ili tako dalje, da nosi u džepu, da se sete tog, jel, zdravog dela ili tako dalje. Da. Imam ja jedno pitanje. Izvolite. Samo da vam treba mikrofon, da ne zaboravim opet. Ajde. Da li postoji mogućnost da u partnerskim odnosima budemo preokupirajući tip, a u ovim mehanizmima izbjegavajući? Ili to nema veze ili ima veze? Može, različiti okidači mogu da izazovu različite reakcije. Opet, shodno našem iskustvu. Može. Ili imate još neko pitanje? Imate neki praktičan savjet kako da ne zaboravimo da se bavimo? Mislim, ja kao sve to super smislim, napišem sve ekstra i prosipe. To je to. I uvijek se nešto dovolj. Nekako ne može. Pa to bi bili sad to nekako koji je najbolji način da vi sebe podsjetite. Mislim, ono što može da pomogne dosta je da imate, kako bih rekla, da imate sapatnika ili saradnika, jel, nekog bliskog prijatelja, prijateljicu koji će malo da vas podsjeća na to. Ja onda da spočujem ovo i da se svi koji ih ne vidite, ali se našli za ruke. Zato što, znate, svi smo mi sa svoje prijatelje pametni. Znači, vi možete imati isti problem kao vaš prijatelj, ali ćete za prijatelja budete pametni i da znate šta treba da se uradi. Tako da je vrlo dobro ono da nekako, pogotovo ko smo u istom sosjeću, da jedan drugom budemo ono, podsjetni glas razuma, kako god, jel, da imamo tu neku vrstu podrške. Ne znam, neko snima ono, da zvone oni podsjetnici, jel, pa se sve to neko mislim, ja vas razumem, ja sam ovim, možda da... Kako rađemo sve to, kako su svi kreativni, to je to, koliko u stvari smo mi neiscrpni da uradimo ono. Da pomognemo sebi. Ja sam pribjegla nečemu, da kažem, ekstremnije, jel? Stetovirala sam podsjetnik na moj nadkompenzatora, to isto nije, kako kažem, nije baš da ga zaboravim, mislim, ono da ga vidim jako mi je tu i namjerno sam ga tu stavila da ga vidim non stop, jel, tako da, u tom smislu, jel, svako se snalazi kako, ali opet namjerno se to kažem, zato što nemojte očekujte da budete idealni. Dugo se to menja, drugo čak izgleda da promenimo, mislim, vraćamo se mi nazad, isključimo se, zaboravimo, jel, uletimo u stare obrazce, mislim.
mislim, sam pominjala tu metaforu, ali je dobra i vredi da je zapamtite, baš da biste bili blagi prema sebi, to nije moje, to je rekao Daniel Siegel koji se bavi dosta nervnim sistemom. I on je rekao to, jer mi ništa ne zaboravljamo, ništa ne brišemo, ali kada radimo na promenama, to je kao da praviš autoput pored starog puta. I veći deo vremena ti ćeš onda koristiti autoput, jer je brže, lakše i tako dalje. Ali, ono, svi znamo, nek si malo umoran, nek ti je loš dan, nek se desilo nešto loše, mozak uvijek ide na ono što je starije, što mu je poznatije. Znači, mi kad se prirodno isključimo, mi idemo po automatizmu. Jel, mozak gleda da što manje zapravo imati. Tako da je prirodno da se radimo na taj put, ali opet, ono, kaže on, jel, kad vidiš da si promašio put, ne možeš sad ideš do kraja. Mislim, možeš i da se isključiš i vratiš nazad na nekoj ranije tačci. Tako da, sve koristite, čak i ako do sada nije urodilo plodom, ne znam, možda jednom oči. Postanite dosadni sami sebi. 100 alarma, 100 snuzeva, 100 zalepljenih onih slika, nekako, jel, da nekako... Eto, rešili smo problem. Izvolite. Htela sam da pitam, to su ova lagana, da kažem, izbjegavanja. Šta kad je ovaj teži slučaj kad osoba ne osjeća, kad je utrnula, kad je zaleđena, a ima potrebu da se vrati emocijno, kako taj put? Polako moramo da se uključujemo. Sonja je pomenula mindfulness. Sad, ako nije neka telesna trauma u pitanju, to može da bude vrlo, vrlo dobar mehanizam, to bi značilo da napravimo kao jel, neki prolaz kroz telo, jel, ko na jogi, kao... Prosto se zadržimo na svakom delu tela malo i da vidimo šta osjećamo i sad ok, ako smo isključeni, mi vjerojatno nećemo osjećati ništa, ali uvijek ima nešto malkice, jel, pa da krenemo od tog malkice, jel. Možda mi ipak u ramenu nekako mi je kao neka mala tenzija ili neka vrućina, to je već nešto, jel, pa onda vežbamo. I sad ako je u telu problem, možemo da se uključujemo u sada i ovde na drugi način. Ok, ajde sad ću malo da budem sa ovom čašom vode, onda nekako probam da je osetim, da je vidim, možda kad je popijem, da vidim kakav mi je to ukus, jel, ja nekad umam da dam klijentima ono sok ili ne znam vodu, pa ok, jel, neki drugačiji ukus ima, jel, šta vam što osjećam. Znači, bukvalno, ono, mikro koraci, sadite se ono, ne smemo se preplavljamo. I da malo pozovemo da prate šta je nešto što prije. Makar opet malo i ovolinsko. Jer nismo mi uvek baš 100% vremena u tom modu. Nekad smo joj zdravo, nekad se prirodno nastavimo, nekad ok, šta su te stvari koje me ipak malo opuste ili malo mi prijaju ili, mislim, većina nas može da kaže nešto. Ili bar znamo šta ne prija, pa i to neko uključivanje. Ako vi sad kažete, ne znam, prejako mi je ovo svetlo, ne prija mi uopšte da ovde sedim. Ok, to je neka veza sa telom. Tako da te, ono, mikro... Znači, mali korac i toga što prije. Pa, bolje da se krene od prijatnog, zato što je manja šansa da nas to preplavi. Mi krećemo najčešće, ne znam, od sigurnih mesta, od lepih mesta, od plaža, zamišljenja plaže i tako dalje. Kao prosto malo da se povežemo sa tim emocijama, pa onda, ok, možemo da pređemo i na drugo. Taj kanal imaginacije isto nekako nismo stigli da spomenemo, a isto zna da bude koristan, jer nekad nam je lakše da za početak zamišljamo ipak i korak dalje, onda nekako se približi ideji da možda može se dogoditi. Evo pitanje, nije mi jasno kako je moguće da, baš neko to pomenuo malo pre, da ima i tog izbjegavajućeg moda i nadkompenzacije. Mislim, pretpostavljam da su različite situacije, ali ja sam nekako zamišljala, ako izbjegavajući, znači izbjegavajući je za sve. Malo mi je kontradiktorno, ako možete neki primjer da navedete šta bi moglo da bude, recimo, izbjegavajuće. Nije kontradiktorno u smislu život je pun različitih situacija, pa samim tim različitih okidača. Znači, može ovo baš to je bilo pitanje, da, na primjer, budete jako nadkompenzujući u profesionalnoj sferi, a recimo izbjegavajući u smislu bliskih odnosa. To je česta kombinacija. Nekako, ono, a možete, na primjer, i sa nekim ljudima da budete podređeni, a sa nekima da budete ono, nadkompenzujući. Kao oni što ne znam, ne sme ništa da kaže šefu, a onda maltretira ženu kući, recimo. To je, zato što su različite situacije i one ukidaju različite stvari shodno našem iskustvu. Mi najčešće imamo, kako bih rekla, jedan nam je, što bi rekli neki moji klijenti, default modi, ali jedan nam je nekako glavni, lakše ćemo u njega da uđemo, ali će i ovi da se uključuju kako to potrebno.
tako da nije... Ali jedan dominiran, da. Ali super što ste iskoristili taj termin kontradiktorni, zato što često klijenti kad to osveste, pa i ljudi, možda ste vi to sami rekli, oni kažu jako da sam sedam ličnosti, ja stvarno ne razumem. Kako mogu nekad ovako, kako mogu nekad ovako, kako... Opet postoji razlika. A svi smo tako, mislim, svi imamo sve te delove. Za sličnu situaciju. Da, svi imamo te, mislim. Znači, nema niko od nas ko nema svih ovih, ajde kažemo, 10 glavnih modela koje mi smo pričali. Svinite, dok toga traje? Evo, za taman smo, taman ste nam dali šlagvart. Da, taman ste nam dali šlagvart ovaj da... Pa ne, ja sam htjela da pitam, pa ne znam koliko pitanja rišu. Da. Evo, daj vam mikrofon šef, tako da shvatit ćemo da to znači. Izvijek, imam dva pitanja. Znači, prvo pitanje je, kada imamo taj neku aktivnost zbog koje se latimo da bismo izbjegli određene osjećanja. I sad, na primjer, da li je lekovito da mi ukinemo tu aktivnost, iako nemamo nikakvu alternativu, ako osjetimo snagu da to možemo, znači ukinemo tu aktivnost i ostanemo sa sobom i da li ćemo preživjeti, nakon što preživimo... Ako preživimo? Da li je to iscelujuće? Znači, da će sve će biti, mislim, jer ima to veze sa nekim... leči. Mislim, da je to dobra ideja. Pa vidite, ako vi možete da odustanete od te aktivnosti i da budete okej okay, i da ostanete sa tim osjećanjima ili sa čim god ste, onda je to rešen posao. Moje bojazan je i ono što se često dešava je ako samo ukinemo jednu aktivnost bez da se pozabavimo i ovim drugim delom priče, nađemo drugu. Ja sam ukinula sve. Da biste došli do sebe, morate, mislim, da. U tom smislu. Da. Da. Okay, super je što to možete, mislim, to je ljudima jako... Ja, ali to je u smislu vremenom polako se dođe do sebe, onda, mislim, verovatno. To nam je cilj, da, to nam je ideje, da vidimo od čega bežimo, da. Da. Ako je ukinuo sve. Nije, rekao se kad se s telom povežemo i sad, na primjer, ja mogu da osjetim određenu senzaciju u telu, to mi je okej, ali to je telesno, to je emocionalno. Mislim, šta dalje? A gde žive naše emocije? Znam telo, ali ja i dalje ne znam, na primjer, zašto imam grč u stomaku, ja ne znam, ja imam emociju, mislim grč. Dobro, doći ćemo. Znači, mislim, postoji razlog nekako zašto grč, u smislu to je možda taj deo koji sada kad ste ukinuli te aktivnosti će polako da se otvara, jel? Šta mi taj grč govori, odakle on, kad se pojavlja, u kojim situacijama, da li ovo što se Sonja pomenula, jel mogli bi tu sada da ste na terapiji se radi imaginacije, da vidimo gde će taj grč da vas odvede u prošlosti, jel naš često te telesne senzacije, emocije odvedu u neku situaciju u životu kad smo se tako osjećali. Pa ja sam možda neko odi sad u osnovnu školu kad je morao da odgovara, ne znam, grdila ga profesorka ili bila neka, ili su ga, ne znam, vršljavci. Mislim, znači, postoji sa nekim razlogima, ali nemojte silite, mislim, prosto da. Polako. Da. Hvala. Hvala vam za pitanje. Dobro, i hvala svima vama na ovim pitanjima, nam je to pomoglo. Vidimo se u decembru na ovoj poslednjoj tribini za ovu godinu.